Drag naši gledalci, sa nama su danas Milica Kesar i Sofija Đekić, mlade naše odbojkašice, nade naše odbojke, ne samo naše, čini nam se, pošto su došle kao šampionke svetskog prvenstva u Staru Pazovu i dočekane oduševljeno u Staroj Pazovi. Mislim da je Brazil za vas bio jedan veliki doživljaj. Da li su utisci, verovatno su se slegli, to je bilo u junu, ali to je ipak svetsko prvenstvo školsko. Kako vam je to izgledalo? Bilo je sjajno, zaista, i veoma dugo smo iščekivali da odemo zapravo tamo. I celokupno iskustvo je nezaborno, istekli smo mnogo prijatelja, što iz različitih država sveta, što iz takođe sa muškom ekipom iz Požarevca kojom smo išli. Koliko ste dugo bili tamo? Koliko je, mislim, koliko dana ste proveli? 10 dana, ja mislim da je bilo. 10 dana? Lepo, jeste videli nešto od te južnoameričke države? Da, išli smo do njihovih, jedne od najvećih znamena, to su tamo vodopadi Foz do Iguasu, i ono, bilo je jako neverovatno videti jednostavno tu prirodu, sve to. Prvo što smo išli svi zajedno kolektivno, to je sve ekipe koje su došle iz različitih država, i što smo se još više družili i sa našim dečacima iz Srbije, a i tako i sa drugarima iz drugih država. Nisam rekla da ste gimnazijalke oba dve, iz Staropazačke gimnazije Branko Radičević. Milica je maturant, ti si treći razred, vrlo ste mlade, 18-17 godina. I šta ćete u stvari, šta vam je to što si rekla, pamtite druženje i tako, je li ima nešto što je bilo dramatično, da vam je bilo teško, kako je to izgledalo na samom terenu? Pa što se tiče terena, prvi deo takmičenja je delovao prilično lagano, međutim na kraju, kada je došla borba za medalje, bilo je poprilično dramatično i jednostavno želeli smo da damo sve od sebe, i mislim da smo to i učinile i rezultat je došao. Pogotovo što je i kinesk, mislim kao devojke iz Kine, one su stvarno onako baš kvalitetna ekipa, za razliku od prijethodnih. Mislim, neću da kažem da su bile... To je bilo finalist kineskinja. Neću kažem da su bile loši, ali dosta su bile loši od kineskinja, i ono, njihova, ta utakmica je bila baš onako dramatična. Koliko je utakmica bilo pre finalne? Jeste imali svaki dan? Pa nemaš, ne, svaki dan. Imali smo 3 utakmice u grupi, zatim polufinale i finale protiv kineskog Taipeja. Dobro, i kako se činila publika tamo? Mislim, malo ko od nas je bio u Brazilu. Osim vas dve, ja ne znam nikog. Dobro. Publika je bila, pogotovo u finalu, atmosfera je bila neverovatna. I svi su navijali i... Za nas i za njih. Da. Mislim da smo baš primili onako dosta obožavalaca smo imali, pogotovo iz Brazila, i ono, jeste da je bilo dosta kineskih roditelja, mislim kao devojaka iz Kine roditelja, i ono, bilo ih je dosta, ali opet mi smo imali naš... S kime putovali publika, ali nema? Verovatno. A dobro, njima je malo bliže. Da, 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 da. Preko drugog okeana. Dobro, u Brazilu se igra dobra odbojka, mislim, to je poznato između ostalog, da. Zato što mi nismo igrali sa njima, protiv njih uopšte. Da, nažalost, nismo najviše na ekipu Brazila, da. Da, da, možda nažalost, a možda na sreću, zbog plasmana, da. Nama je bilo na sreću. Da li ste imali nekom prilikom tremu, da li na tim finalnim utakmicama, ili uopšte kad izađete na teren, kako se osjećate? Pa, mislim da smo konkretno, što se tiče svetskog prvenstva, imale najveću tremu upravo na otvaranju, na prvoj utakmici, jer jednostavno potpuno novo iskustvo, došli smo na drugi kraj sveta i mi sad treba da igramo svetsko školsko prvenstvo. Prvo, toliko velika prilika i šansa nam se pružila. Jednostavno, opet koliko god smo došle, delimično i rasterećene, imali smo negde u vidu da je prošla generacija koja je isto otišla na svetsko prvenstvo upravo osvojila. Da, i da, da, vi ste voljeli da branite titul. Da, da, da. Totalno drugačiji osjećaj. Dosta smo očekivali od... Od sebe samih. Od sebe samih, tako je. Dobro, ali ima na terenu neki moment, ne mora u toj utakmici, ili mislim, finalno, ili da ste nekad odlučivale, mislim da ste bili u prilici da vaš potez, ne znam, servis ili nešto, odlučuje situaciju na terenu? Pa mislim da je bilo jednom prošle sezone, kad smo igrali smo jedan turnir. Mislim da je bio majski turnir, i ono,
baš je falio jedan neki napad ili nešto i onda odjednom se desilo, pošto i moje obično napada, uglavnom po paraleli. I ono, uvek tu nađem način da prođem i ono, baš na tom turniru, bilo je finale i znam da je bilo nešto onako baš čupavo i reku, pošto sam bilo tada i kapiten te ekipe, reku, ako neko neće, moram to ja i tu sam im prošla i... Bravo, kapitenski, na kom mesto igraš ti? Primač, pozicija primača. Milice, ti si? Ja sam Lib. Dobro. E, znači, možda to se poredi, mislim, šta je teže? Pa svaki element i svaka pozicija je teška na svoj način. Da. Svakome je teško to. Mislim, mora se trenirati to što igramo, tako da svakome pripada nešto teže. Kako ste se zainteresovali baš za odbojku? Pa, kao mala, probala sam i trenirala sam različite sportove. Međutim, nekako kada sam, između ostalo, jedan od tih sportova bila i odbojka, kad sam došla na prvi trening, ne znam, jednostavno to je bilo to. Sa koliko godina si ti to znala da je to to? Pa u prvom razredu sam počela trenirati, sa 8 godina, da. Dobro. Dobro, ti si u Staroj Pazovi, odbojka ovde jeste, ima dugu tradiciju i popularan sport, ali Sofija, ti si iz Belegiše. Mislim, kako si ti došla do odbojke? Pa, to je bilo jednom kad smo bili u školi, ja mislim, i odjednom je jedan trener došao i kao delio letke, kao da li hoće neko da se pridruži, i ja sam rekao, što da ne, mislim, nema ništa u Belegišu drugo. A u Belegišu je počelo, isto da se trenira odbojka, da. Koliko si bila tada? Pa imala sam, ja mislim, 7 godina. I onda rekao, možda probam i onda sam tako samo nastavila treniram i nisam odustala sve da sad. Tako da nastavljamo dalje. Nadam se da će biti nešto, ali treniramo i dalje. Dobro, sada ste u Omladincu obe. Da. A trenirate, ti si trenirala i u Jedinstvu, je li tako? Da. Da, Omladincu. Ja sam trenirala u Jedinstvu i pošto Jedinstvo je, nema mlađe kategorije, ima mlađe kategorije, međutim, taj stadion pred seniorsku ekipu konkretno je okrenut kao mladincu, tako da smo deo naše ekipe iz Jedinstva je uspeo da imao tu čast i uspeo da pređe u Omladinac i pripremamo se za Jedinstvo. Sad je zanimljivo, zato što je Omladinac u Superligu ušao, da, tako? Da, ove godine ostvarili smo plasman u Superligu i bili smo prvaci prve lige Srbije. Dobro. I sad će to biti zanimljiv turnir i... Pa, domaćina. Domaćina, da. Dobro. To ćemo da vidimo kako će da izgleda. Nismo još imali priliku, ali tako? Je li počela liga ili nije? Je li sad će, dobro, počet će? Liga počinje 15. i 16. 15. i 16. oktobra. A vi ste u prvom timu? Da. Obodve, Omladince. U seniorskom timu. U seniorskom, da. Dobro, iako po godinama ti si još... Juniorki ste skroz, da, te onako, da. Gimnazijalke i tako. Pa dobro, skroz ste mladi. Strahujete od nekih drugih? Znam da igraju Obrenovčanke, Užičanke, je li tako? Da. Pa ima dosta dobrih ekipa i iskreno baš se radujemo i pomne čekujemo sezonu jer igrati Superligu to je nešto u našoj državi, to je najviši rang i jednostavno... Naravno. To vam je izazov, je li tako? Tu se ne plašite više, vas to onako motiviše, da kažem. U stvari, što vas motiviše, da koliko trenirate? Treniramo dosta. Svakog dana, dva puta dnevno. Dva puta dnevno? Tako je. To je baš stvarno profesionalni odnos prema sportu. Mislim, nema dalje koliko više. Dva puta dnevno. Pa kako to usklađujete sa školom? Gimnazija je ozbiljna škola. Pa, poprilično je zahtevno, ali uspevamo. Uz mali broj izostanaka uspevam. Znači, kada imaš ujutru trening od 8, od 9, kako? Pa svakog dana je različito i konkretno, evo danas sam imala trening neposredno pre škole i zatim sam, evo, sada u školi. Odmah u školu? Da, i nakon ovoga vraćam se na večernji trening. A kako se ti organizuješ, ti iz Belegiša, putuješ ovamo na trening ili kako? U Staroj Pazovi imaš trening? Da, nekad imam i novim ili starim Baranovcima, u zavisnosti sa kojom ekipom treniram, pošto Omladinac sada ima dvije ekipe i onda mene moji roditelji voze svakog dana, tako da uskladimo se nekako i sa njihovim poslom i sa mojom školom, tako da stižemo. Omladinac ima dvije ekipe? Da. Dobro. U prošle sezone smo
nas par, da kažem, kao mlađi koji nisu toliko iskusniji u, da kažem, toj prvoj ligi koju smo mi igrali. Onda su nam napravili jednu ekipu gdje smo mogli da se takmičimo i za kao malo slabiji kao rang. I od ove sad sezone sada igramo u drugu ligu, pošto smo bili prvi u prvoj vojvođanskoj ligi koju smo prošle godine igrali. Dobro, pa čim uđete u ligu, vi budete prvi vrlo brzo. Šta vam se najviše sviđa u odbojci? Mislim, treneri su naporni. Svaka čast, svakodnevno to izdržati, ali da li to pobjeda, da li je, ne znam, neki individualni osjećaj nečega, kako, mislim, kako bi to opisali, šta vam je to u tom sportu najbolje? Pa, odbojka je kvalitivni sport. Kako ste to znala da je to sa 8 godina, mislim, to je posebno pitanje. Pa, da objasnim, ne razumem, to jest ne mogu, ali jednostavno veliki faktor i veliki značaj igra to što je upravo odbojka kolektivni sport i što sam baš preko odbojke stekla prijatelje za života. Mislim, to možda sada deluje čudno, ali zaista verujem da će se dosta njih biti u kontaktu. Da. Pa lepo, prijatelji do kraja života. To, da. Sport je nekad i surovi, mislim, nije to baš tako, mislim, i treneri su nekad strogi, meni se nekad čini prestrogi, i na utakmicama mislim da su, šta ja znam, neko tu viče, neko je kako, mislim, kako to preživite, ne znam da li je to uvijek pravedno i da li je to neki njihov način, ali nama u publici nekad to izgleda preterano. Pretrana reakcija za neku grešku i šta ja znam. Kako se nosite s tim greška na terenu, pa sad ste izgubili poen, pa ne znam, lupite u mrežu i to. Bude perfektno što se tiče toga, jer to je sport, ne može neko da bude 100% siguran u sve i ono, nekako kroz godine se naviknete na te kritike i to, jer to je više za vašu dobrobit da bi naučili nešto novo, više nego što je neka kritika da nas, ne znam, neko spusti ili ponizi na neki način kako neki to gledaju. Tako da mislim da se iz tih, kao da kažem, kritika više nauči nešto novo i nešto bolje, što se, je bolje za nas. Upravo to, trener je zapravo naš, s jedne strane, i roditelj i psiholog. I tu je da nam ukaže na sve i da zajedno rastemo i kao ljudi, i kao sportisti. Dobro, sport podrazumeva disciplinu iznad svega. I da li primećujete da vam to koristi i u drugim poslovima, odnosno da li se nešto od toga prenosi na školu? Vas da ste odlični đaci, Vukovci iz osnovne škole, znači imate radne navike i u ovoj drugoj oblasti. Upravo tako, smatram da mi je zapravo konkretno meni odbika jednostavno mnogo pomogla da uskladim obaveze sa školom i da jednostavno krenem kako treba. Da. Pa dobro, vi ste da krenuli kako treba od početka, nema tu, mislim, bili ste odlični đaci. I to pokazuje ono da ko je, ne znam, disciplinovan, vredan i tako uspeo u više oblasti, a možda vam je to malo i problem kad treba da suzite izbor i tako dalje. U osnovnoj školi ti konkretno, Milice, se pokazala si talentovana za mnogo stvari, od likovnog do, ne znam, geografije, lingvistike, je li tako? Išla ste za takmičenje i tu ste bili uspešni, ekologija. Možda bi išli sad kad bi imala vremena, ali da? To svakako. Međutim, sad obaveze sa klubom i odbojkom konkretno, a jednostavno došla sam na neki mnogo veći nivo i što me naravno raduje i ponosna sam na to, ali konkretno ta takmičenja su morala malo da se jednostavno... Da, u tvojoj dosadašnjoj biografiji je istraživački centar, Petnica, pa ne znam, prvo mesto iz ekologije u Srbiji i sad u srednjoj školi, čini mi se. Pa da li, pa ne znam, geografija, pa tako dalje, da li ti je to neka oblast ka kojoj se možda usmeravaš u daljem školovanju, pošto si maturant? Pa, iskreno još uvek ne znam, jer dosta oblasti me zanima i kao što ste rekli da sam bila dobar učenik, jednostavno svi predmeti su mi išli solidno. Tako da, konkretno još uvek nemam jasne ambicije, ali u narednom periodu svakako će morati da odluči. Da.
Da, ti Sofi imaš još vremena, ti si treći razred pa imaš malo više vremena, ali ti si isto odličan đak i koliko učite dnevno? Mislim, kad učite, kad imate trening ujutru, imate trening uveče? Kad god se nađe vremena, kad god stižem 10 minuta, 10 minuta, bitno se malo pročita nešto da se zapamti. Ako ne stižem baš puno, da se barem redovno uči, da onda mogu da lakše naučim cijelu oblast ako treba. Da. Ima tu mnogo posla u gimnaziji. Mislim, verujem da imate podršku i profesora i direktora, ali isto tako verujem da su te ocene realne ocene, što ih imate kao odlični djaci. Kako vam se čini, da li imate vremena za još neke aktivnosti osim odbojke i škole? Iskreno ne, ali želeli bismo da imamo vremena, međutim, slobodnog vremena je jako malo i trudimo se da ga koristimo, da provedemo što više vremena sa porodicom, iako živimo sa porodicama, gotovo da se dnevno i ne viđamo koliko treniramo i koliko smo van kuće. Tako da, da, pa nismo pomenuli porodice, ali svakako su vam podrška, mama i tata, do onoga da su vas vozili, do, mislim, i da vas voze i sada, da, pogotovo da. Tebi zbelegišu na trening i se čekaju, veliki angažman to i za njih. Da. Svakako i hvala im na tom. Da. Koga prvo obavestite kada je neka važna utakmica, kakav je ishod utakmice? Upravo su to oni. Roditelji. Tako je. Više da. Tata, pošto je tata više upućen u sport nego mama, ali ovo je uglavnom. Tata neku, on uvek i prati sve moje utakmice, tako da i on najviše vozi. Tako da, tata je tu prvi koji će saznati za sve učestvovati. A su vam roditelji bili sportisti? Pa meni samo tata, on se bavio košarkom do neke 20-30. Godine i onda je prestao zbog svog posla i dalje školovanja. Mm-hmm. Moj tata se kratko bavio odbojkom, ali ništa ozbiljno. Dobro, a mame nisu? Ne. Mame nisu. Dobro, mislim, da li je nešto iz toga neki motiv možda porodični, ali ne, to ste vas dve same izabrale odbojku kao... Tako deluje. Družite se sa društvom sa odbojke? Da. Prvenstveno, da. Jer s njima provodimo najviše vremena, svakodnevno, tako da, da one su nam zapravo i najveći... Da, nemate utisak da vam nešto nedostaje, u tom smislu nešto izlazi, vi ste u godinama kada vaša generacija intenzivno izlazi. Šta god to značilo i gde god to bilo, ali ja to se zove izlasci i provode vreme na različite načine. Da izađemo, tako da. Ja nekad i nađem vremena, ali uglavnom to bude nekad subota kad nemamo treninge, tako da... Da? Pa, iskreno, pomalo nam to nedostaje, ali jednostavno izabrale smo sport, izabrale smo tu drugu stranu i jednostavno vremenom se naviknete, a i uopšte se ne žalim i nesmetano. Da li imate namjeru da se bavite profesionalnom sportom? Mislim, da budete odbojkašice možda skroz profesionalno, da ako vas bude angažavao neki klub iz inostranstva i tako dalje, da li biste to želeli? Svakako da bismo želeli i to nam je zapravo i cilj koji želimo da postignemo. Međutim, na nama je da se trudimo i da radimo i nadamo se da će jednog dana to doći. Da, i ti misliš isto? Mislim, ja trenutno ne razmišljam toliko o tome, a ako se desi, mislim, desilo se, za sad sam fokusirana malo više na školu nego na sport, ali mislim, sve se to sredi i uskladi, tako da. To kad kažeš više na školu nego na sport, to znači da morate imati rezervnu varijantu, je li tako? Svakako. U tom slučaju je škola. Da. Što znači da ćete verovatno nastaviti, mislim, sa gimnazijom nemate neku profesiju, znači da ćete morati nešto da studirate, ali ne znate još šta, čini mi se. Da, još uvijek smo neodlučni. Ja najverovatnije pravo, to mi je onako sad, za sad prvo, mada tu se nalazi i kriminalistika i sve ostalo. Dobro, pa kako misliš kriminalistika, to je već policija koja je... Da. Aha. Dobro. Ne znam, može to sport, da. Ne malo sportista je otišlo i na taj fakultet, da. A Milica koja je tome bliže, ona se izjašnjava, on ima još... Pa, za mene još ima vremena. Da.
Pa dobro, svakako nešto što će moći da se uklopi, ali ovaj, tražit će isto. Dosta odricanja ima o tome. U načinu života, nismo to pominjali, to se obično vezuje za dečake. Mislim, da ne znam, ne piju alkohol, ovo, ono, neki način ishrane, jel to vama isto, mislim, mora da bude svojstveno. Mm. Jel tako? Jeste. I ne predstavljam problem, ne? Jednostavno, kažem, to smo izabrali i idemo ka tome. Da. I nije loše sport koji ste izabrali, barem u ovoj sredini, je možda i bolje tretiran nego muški. Muški sport, mislim, ženska odbojkaška ekipa nekako ima više uspeha nego muška, mada jedinstvo je ušlo u Superligu, ali tako? A u Banovcima nema. Ne, samo muška ekipa. Dobro. Ali inače mi se čini da možda muškarcima u sportu je lakše, ili se možda čini? Pa, generalno gledano, za neke druge sportove, ne vezano za odbojku, ja iskreno mislim da i jeste. Ali možda se to samo tako čini, ali verovatno da jeste njima lakše, na neki način. Da. Možda, mada i tamo konkurencija da veće, manje da. Se devojka bave sportom i tako. Dobro, ove godine vas ne očekuje neko, ove školske godine, da li je to svetsko prvenstvo svake godine ili svake druge? Svake druge. Mislim da je bijenalno, da. Da. I šta vas očekuje u ovoj sezoni? Mislim, vi ste kao mladinac prva, sad Superliga. Superliga, juniorsko i sada druga liga sa drugom ekipom mladinaca. Juniorsko prvenstvo Srbije da, ili? Da, da. Dobro. A neka od vas je bila u reprezentaciji kadetskoj ili nešto? U nekom kadetskom timu ili tako, juniorskom, dobro. Dobro. Znači, očekuju vas utakmice? Mnogo utakmica. Dobro. Pa bodrit ćemo vas ovde u Staroj Pazovi, pošto ćete biti domaćini, ili tako? Ići ćete u goste i želim vam mnogo uspeha i u školi i u sportu kojim se bavite. Hvala puno.